Ako se za neko gradilište može reći da je najgore u Beogradu i jedan od najgorih, Bulevar Patrijarha Pavla. Ono što i dalje nikome nije jasno, skoro godinu dana već ovo traje, da rupa od 20 cm ne može se zakrpi, da su oni zaustavili ovaj mostić. Pritom, nenormalne gužve se stvaraju oko samog parka. Ja ne znam šta je, nemam pojma, ne razumem, niko ne razume odavde, ovi ljudi živode, niko to ne kapira, šta se dešava, šta je poenta, kakve veze radovi na bulevaru gore imaju ili bilo kom novom delu sa ovim. Nikako. Jednostavno, neće se popravi, neće da dođu pošli ekipu da to urade, to se uradi za dva dana. Vrlo jednostavna priča. Počeli su novi radovi na bulevaru Patrijarha Pavla na proširenju, vidjet ćete dron snimak kod mosta Ad. Ispod prolaze polako dole, uklanjaju šljunak i probija se put koji ide ispod mosta. Ovo je zasigurno najgore gradilište. Ne postoji, ja mislim, u gradu neko gradilište. Ja kad sam počeo snimam ovo pre 4 godine, tad sam još dolazio ovde, tad su počeli radovi, bili IKH i pre toga, naravno, ali su kao bitni radovi i tad su ljudi komentarisali meni, e, ne znaš ti, moj druže, koliko to traje, to je već posao IKH. Jeste, pravo ste bili. Evo je 4 godina, ja snimam 4 godina, sad mogu da zamislim šta je i koliko i kako je bilo. Prva i osnovna stvar, niko ne razume poentu priče da ovo gradilište je krenulo od sredine sada. Niti kraj, niti s druge strane kraja, kažem i tamo početak, kraj, nini bitno, nego od sredine. Eto, to je neka čudna priča, ali zašto je to tako pokrenuto? Ne znam. U svakom slučaju proći malo ovdje da vidite šta se dešava na gornjem delu. Naravno, tu je sve uklonjeno, šine više ne postoje, ovaj deo ne radi. E sada, informacija koju navodno sam ja dobio, da li istinita, ne znam, da ovaj prvi početni deo radova koji danas se odvija, da je to početak prvih radova zvaniči koji će navodno posle sad pokrenuti mnogo, mnogo brže. Daj Bože, samo da se krene, da se više reši taj spust sa mosta, pa onda treća faza, šta nam Bog da. Ostanite na istom mjestu, hvala vam puno praćenja. Mi dolazimo odmah do dela, ovaj stari deo, naravno, gdje su uklonjene, kao što vidite, šino odavno i ovo već sve završeno ovdje, nema ništa što je sporno. I ovaj deo je, naravno, preko onog mostića, ide prema donjem delu, prema mosta Ada. To je otprilike most odavde, Ada je, pa, jedno stotinak metara, nema više od početne pozicije. Situacija slična i sa drugim delom. Kao što vidite, sve je uklonjeno. Mnogo vas je pisalo, e, šta se dešava sa šinom, je li to uklonjeno? Uklonjeno je davno, naravno. Sve imate da vidite na kanalu i novi stari pratioci. Sve postoje snimci, tako da možete vratiti u nazad i pogledati period kada je to sve uklonjeno, a prošlo je davnih dana. Ovo je stari deo puta, zasigurno bi trebao da ostane, barem po onom planu koji su odradili. Donji deo, naravno, ide 2x3 trake, na samom ulazu imate kružne tokove, to je ono što će omogućiti brži protok saobraćaja. Evo vidite, sve je ovdje uklonjeno. Ništa, nema što bi ih sprečavalo u daljem radu. Sad se vraćamo na još jedan deo radova. Kao što vidite, ovdje nisu uklonjene ni šine. Ja mislim dole da su u zemlji niti bandere. Da, da, šine su dole, vidi se. I to je trebalo da se odradi u prvoj fazi, međutim nije odrađeno. Hajde, prećemo preko ovog malog mostića. Evo vidite, nalazimo se na starom delu gdje su išli tramvaj. I to mnogima nije jasno. Zašto je ukinuta stanica Topčider? Zašto su ukinuti tramvaji sa ove strane? Ako svi pričamo o tome da nam treba šinski saobraćaj, da bude brži protok, da ne bude mnogo automobila itd. Mi kao da radimo protiv sebe. Neka priča,
nenormalno, ali je tako. Znate metro, metro dok bude metro, ima li kakav je vremen do tada, ko zna šta će biti. U svakom slučaju, ovo je trebalo već da bude uklonjeno, ovo je trebalo već da bude spremno za radove, ovdje se nije pokrenulo ništa. Kao što vidite, sve je isto kao nekada. Opet kažem, nikome nije jasno šta je sa topčiderom, zašto je to moralo tako da se izmesti, da nije moglo se napraviti neki drugi put. Verovatno jeste, ali tako kako sad, ne vredi menjati planove, ne vredi menjati priču. Bogu hvala da smo pokrenuli ovo i samo da se što pre završi, da krenu jednom i da ga okončaju, što se kaže da može ljudi da prolaze normalno, ali ovo kad silazite, svi znate, prošli milion puta, svi koji koriste ovaj most, pa vidite kako to zakačenje gužve. Ajde, Bože pomozi, bit će sve dobro. Hvala ljudi puno, eto ekskluziva, počeli su radovi, nadamo se da ćemo dobro. Prijatelj, dan svako dobro. Thank you.